ovo je sramno kako se oni ponašaju. Oni ne dolaze da gledaju utakmice. Ja sam, recimo, bio pretplatnik za košarkaški klub Partizanu u ono vreme i prestao sam da idem kad su počeli da dolaze ovi navijači fudbalski, jer oni, kažem vam, ne gledaju utakmice, ali što ne gledaju, nego ne daju ni nama da gledamo. Ja mislim da je to loše, jako, ali mislim da će večeras Zvezda pobediti, iako ostaje žal za tim što nećemo proslaviti sa našim navijačima, slavit ćemo širom Srbije Zvezdinu titul. Ciganska titul. Poslovna. Zgubit će. Bio je veliki haos, gledao sam prenos i to bi trebalo navijače među sobom da reše, da se sastanu, da se dogovore, da se sednu. Pa zakonom ništa drugačije, samo zakon. Kako u drugim zemljama, u Engleskoj i u drugim zemljama. Jedino čvrsta ruka, zakon. Inače drugačije ne može. Apsolutno bi moglo da se reši, da se primeni jedan dobar režim, kao što su primeni, znate, u Švajcarskoj, pa u Italiji, pa to se više ne dešava. No, a u Italiji, vidite, prave naši probleme. Prema tome, sve to može da se uredi, ali mislim da tu je najviši problem u rukovodstvu timova, jer oni sarađuju sa navijačima, mogli bi oni to da organizuju. Ne znam da li se može sprečiti, osim da je zabrane da dolaze na utakmice. Ja smatram da bi trebala policija da sve te vođe navijača, oni kao znaju koji su, da pozove njih i njihove roditelje i da im kaže, znate šta, ili će da se smire i da se ponašaju normalno, ili će biti kažnjeni. Nemojte da kukate posle kad naprave neko, da ne kažem, zločin ili zlodelo, sad nevini oni, sud strog i tako dalje. Možda da se to reši u skupštini, da nadležni organi nešto preduzmu. Sami navijači to ne mogu da reši taj problem, znači to treba neko ko je nadležan za to. A ne kapiram zašto ih ne pohapse na kraju, samo ih pusti do kući i sutra će, danas će opet doći i opet praviti narad.